Dobro jutro svima, dragi naši gledatelji, stranicu Radio Televizije Srbije. Bliži se kraj godine, praznici su i odmah na početku ove emisije, da kažem da ostanete sa nama, ali da našim gledalcima koji danas slave čestitamo, je tako? Tako je, u ime cele ekipe Šarenice čestitamo Božić svima koji ga danas slave, uz najlepše želje, uz jedan salaš, uz umetnost od metala, bajke uvek. Dobro vreme za bajke, za pozorište, modu i dizajn, ali muzika na početku, može? Želim vam sve lepo u narednoj godini da uživate, a da vam možda bude deo života kao i ove pesme. Kao ovaj splet koji će otvoriti ovu nedelju. Đorđe Čavić i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Vićintijević. U tvom oku još je uvek smeh, a u mom polako pada sneh. Ako jednom odeš ti, nemoj mi se vraćati, neću lažnog oka plan, radije ću živet sam. Kada peva luduje, a kad igra
Bravo i za igrač. Naravno. Slušaj šta kaže Aleksandar Zolotić. Kada sam radio ilustracije za Diznijevu knjigu, nije bilo ni blizu ovako zahtevno. Kad misliš da ću stići da ti ilustrujem sve ovo? Uroš Petrović odgovara. Završi ilustracije kad god hoćeš, ali da grmi. Kaže Aleksandar, grmi tebi u glavi. I bio u pravu, provjerite sami. A onda Albert kaže sljedeće. Albert Einstein, ako želite da vam deca budu inteligentna, čitajte im bajke. Ako želite da budu još više inteligentna, čitajte im još više. Uroše, dobar dan. Dobar dan. U ovu našu bajku. I u ove naše boje. A baš je kao u bajku. Jel da? Prvih sedam... I na ćirilici, i na latinici, i na engleskom. Koliko tačno dana najčitanije ove godine? Pa bilo je preko 3 mjeseca, sada se survala na 3. mjesto. Survala. Preko 100 dana. Ja ne slavim 3. mjesto. Preko 100 dana. Preko 100 dana. Ali meni je sad Einstein u stvari preko tvoje knjige otkrio zašto ja nisam čitao dosta bajki kad sam bio mali. Ne, ta izjava čak ne znam ni koliko je tačna, ona kruži po internetu, ali je lepa i ja ne znam da li je Albert baš to rekao. Ali čini mi se da me inicirao da napišem knjigu. A zašto je ova tvoja knjiga bila 100 dana najčitanija od svih dječjih knjiga? Pa verovatno zbog ilustracija. Koje grme! Ne, ne, ovaj stvarno je majstor i to. Ja uvek govorim koliko je važan predmet likovno. Evo, čovjek živi ovde, crta ne samo za Disneya, nego za svetske kompanije. Neverovatno, stvarno. To je jedno veliko hvala Aleksandru Zolotiću, ali tako? Jedno veliko hvala. Evo već radimo na nastavku. Dajte nastavak. Da, nastavak. Pa da, to je jako palivo. Jer se već ilustruje nastavak. Da, već je polovina ilustrovana. Taj komplet prvih sedam se zove prvih sedam, a drugi vrlo maštovito drugih sedam. Za 2023. Ja, za 2023. će izaći. I ja se radujem kad dobijem te ilustracije od njega, šaljem i bajku po bajku, kao da sam dete. Ja sam Mišu Mraka upoznao ovdje i Miša Mrak mi se dopada. E pa, različite su. Dakle, nekom je omiljena jedna o belom kitu, nekom je taj Miša Mrak, ima jedna lirin glas. Ali one su kratke, čitaju se otprilike za 5-6 minuta, što je onako dosta i primereno današnjem vremenu. Mada sam sakrio svašta između redova, pa onda i dosta odrasti. Znači, morat će da mozgaju zajedno sa nama roditeljima, a mi možemo sami ovaj matori na tvojom Instagramu. Uvek i napominjem kolika je korist od čitanja. Znači, ti vidiš da li je neko čitao kad je bio dete i da li mu se čitalo već na prvu rečenicu. Recimo, ko to nije doživeo pri svom odrastanju, ne može da se bavi lepim poslovima kao što je moj ili kao što je vaš. Tako je. Mnogo mozgaju roditelji ovih dana šta će to biti pod jelkom, paketići, pa se piše pismo Deda Mrazu. Ako budu bajke, nema greške, složit ćeš se? Pa da, ne čak... Knjige? Ne mora moje ni knjige ni bajke, neka bude to knjiga, neka je stave negde u dečiju sobu, čak i deci koje ne čitaju. Naići će trenutak dokolice kada će tu knjigu uzeti, a benefit od toga trajaće decenijama posle. Naravno. Nego mi smo kao i uvek spremni za neke tvoje zagonetke. E, spremio sam jednu, smislio sam je pre možda sat vremena, ekskluzivno za Šarenicu, ali po običaju neću da kažem rešenje. A mislim da je baš teška, ali je i baš dobra. Znači, 7 dana će mi trebati. Pa, možda i duže, 7 dana bi bila sjajna. Bilo bi dobro, da. Ja sam ipak na svaki slučaj spremio lopticu, ako se dogodi kao prošli put, da neko pogodi ovde reši. Ali ovo bi bilo baš iznenađenje. Baš sam ponosan kako sam smislio. Inače, mislim da ne postoji ništa što je lako, a što je zabavno. Tako da je ova teška. Ponovit ću je 2 puta, zato što je specifična. A onda će naši gledalci da se javljaju? Da se mogu da mi pišu na Instagram. Mogu na tvoj profil. Na mom profilu na Instagramu preko 20.000 ljudi rešava moje zagonetke. Svaka treća objava mi je zagonetka. Neke su vizuelne, neke su verbalne. Ali eto, našli su način da vežbaju svoj mozak, što je jako bitno. Ja sam srećan što sam učesnik u tome. Slušamo te pomno. Slušamo te i otključali smo glave. Dakle, ekskluzivno za Šarenicu. Prvi put u istoriji, dakle, svetska premijera. Zagonetka glasi. Svaki materijal, naziv svoj znan ima, ali samo jedan baš je poznat svima. Ponovit ću još jednom, pošto je malo čudna. Pošto ja nisam razumio ovako. Dakle, svaki materijal, naziv svoj znan ima, ali samo jedan baš je poznat svima. Dobro. Sada to zvuči kao da je preširoko, ali postoji samo jedno logično rješenje i koga bude rešio neće čak morati ni da pita da li je to to, sve će mu se znati. Da.
Možete sad razmišljati o tome predugo. Mi ćemo da otkrijemo šta je to 31. dok budemo zajedno s našim gledocima u Šarenici pratili ovu godinu i nadam se rešili do tada ovu zagonetku. Ne, ne, jako je teška. Nemojte sad pokušavati. Mnogo ti hvala, čitat ćemo bajke i neka ih bude što više, ne samo tvoje, kao što si rekao. Važno je da nam deca čitaju. Ali materijal, materijal ili možda bude vazduh? Ne, može. Gotov je. Hor Kraljica Marija, hvala ti mnogo. Hvala, Uroše. Uroše. Izvolite. Hej, momci mladi, šta da se radi, kad malo selo nema džez orkestra. Tambure amo, to svira znamo, uzdiće igrat mali star. Za mlade mambo, za stare tango, još i jedan falceto. Igra se, peva se celu noć, ko zore neće se poći. Žice ne pruje sa snagom svom, napred naši tamburaši. Ej, momci mladi, šta da se radi, kad malo selo nema džez orkestar. Tambure amo, to svira znamo, uzdiće igra kladi star. Mladi, šta da se radi, kad malo selo nema džez orkestra. Tambure amo, to svira znamo, uzdiće igrat mali star. Dobar dan, devojke, dobar dan i momci. Ivanka, dođite, molim vas, ovde. Dobar dan, kako ste? Ste dobro? Okrenite se samo da vas vidimo. Dobro. Ne, ne, ne da stoji, okrenite se samo. Evo, ovako da vas svi vide. Što ste gledali, moju visinu? Nisam ja normalne visine. Vi ste normalne visine, ja nisam. Jel tako? Verujte mi, da je mene neko pitao... Sad je lakše. Daže ovih 1,80 i sa 1,80 možeš igra košarka, možeš se peviti u horu, ali ko ima dobar glas. To je i prednost. I prednost? I prednost. Šta, visina ili? I visina. Nije, verujte mi. Jao, da znate kako... Zagađen vazdu gore. Ma kad se peru prozori, znaš kako je dobro. A za prozore da, i za krećenje su me zvali par puta. Ali u horu su me odbili svaki put. Kažu divno pevam, ajde napolje. Nije valjda. Ozbiljno. Evo, došte kod nas. Dogovore. Mi vas primamo. Ivanka, hvala vam. Koliko karijere, recite mi, vaše? Mojih 55 godina. 55 godina. Prvih 55 godina. Samo 55 godina. A hor koliko ima godina? 5 godina. Hor mora da još vežba da bi vas stigao. Ovako. Hor u principu ima 15 godina, ali pod imenom Hor Kraljica Marija jeste 5 godina. Da. I što znači, ako sam Slobodan Šarenac, sad ću da promenim imu Boban Šarenac i mogu da krenem da imam 25 godina sad. Može. To je lepo. To je lepo. Ovo je divno. Recite mi ovaj... 5 godina, znači, Kraljica Marija? 5 godina, da, karijere, što se tiče hora Kraljica Marija. Je li vas slušaju? Jako dobro. Ovo je, inače, skup, znači, generacija. Dobro. Okupili smo se, zato što svi volimo. I ljubitelji smo, zaljubljenici, pesme, muzike. Ja ću stati u vama gdje je moja generacija, što imamo 25 godina mi, molim vas, hvala. Ja ću stati ovdje, pošto ste rekli da ima svih generacija. Posebno hoću da istaknem da hor ima neobičan program, repertoar svoj, jer sadrži razne žanrove muzičke. Znači, i od evergreena preko umetničke muzike, tradicionalne, filmske, džeza, etna i tako dalje, i tako dalje. I to je ono što nas ovako jako diže energiju i atmosferu samu. A plus toga, hor je specifičan po tome što, pored toga što imamo raznovrsne žanrove, imamo i koreografije. Znači, mnogo pesama sa koreografijama. Tako da naši nastupi izgledaju kao neki mali musical. Hvala najljepše što ste bili s nama, dame i momci. Idemo ovamo. Ana, tri Ane i Suzana. Divni ste, čestitke za jubileje, naravno. Dve Ane i jedna Suzana. Sad će mi se pridružiti. Dame, dođite. Da, još jednom u ime cele ekipe Šarenice čestitamo Božić svima koji ga danas slave. A ne može lepše nego sa mojim drugaricama iz Kovačice, jel tako, Ana? Ana Stanova, prošli put je bilo koliko? 7 Ana. Pa bilo je...
Ne znam, ne sećam se već. Ja mislim šest ili sedam, Ana. Danas samo dve i ja sam treća. Kako počinje Božićni dan u Kovačici i u vašem udruženju, Ana? Pa, u Kovačici počinje tako Božić, pošto je prvo ime Adam i Eva. I preko noći se rodio Isus Hristus, to je rođenje Isusa Hrista. Onda imamo treći dan kao Božića dođe ime Stefan ili kod nas je Štefan. Štefan. Da, Štefan. A ono počinje slavnosno, ide se u crkvu prvo uveče. I posle ide da se peva, kad se dođe iz crkve, onda se večera. Da se jede, da, jel' tako? Da, da se jede, dođe svoja familija, rodbina, dođu deca, unuci. I onda idemo preko noći, ne spava se, idemo da pevamo kod rođaka, može i bilo gde. Ako nam otvore prozor. Znači, vi ste se napevali noćas? Da, pevali smo se noćas. Pa dobar vam je glas, obzirom da ste pevali celu noć. Pa, jeste, ali malo smo umorni. Umorne ste, dobro, opraštamo praznike. Zuzana, najmlađi se najviše raduju, je li tako? Jeste. A radujemo se i mi, i stari. To je radost praznika uvek. Da. Uz kakvu trpezu, uz kakve još običaje? Pa, štrudla, vanilice, pečenje. To sve se sprema. I sve se stavi na sto? Sve se stavi i bira ko šta hoće. Najbliža rodbina, deca, unuci, svi najbliži spremimo i večera počinje. I počinje večera. Ana, jel dođu i komšije koje slave sedmog Božića, ne danas? Dođu, okupite se svi zajedno. Okupimo se svi zajedno i bili smo u crkvi. Prvo su došli ujutro koranđani, deca, posle smo išli u crkvu, pa sad dolaze veći i dobiju i oni paketiće. I trpeza ostane prazna? Ne, pa i ručak dobiju. I ručak dobiju, dobro. Ono se sprema. I tako, sve posno, ne, na Božić, to je veliki praznik, tako na Božić već možemo... Ne jedemo posno, ali... Mrsna hrana. Hrana. Ovo je jedna posebna knjiga, Ana, i vi ste poželjeli da je danas predstavimo i gledaocima Šarenice. To je knjiga, mi smo je izdali kad smo imali 100 godina, Udruženje žena. A sad imam već 102 godine, a ja bih volela ako neki gledaoci gledaju, mislim, ovo, da nam se jave. Na Udruženje žena Kovačica, jer smo tako saznali da smo mi najstarije udruženje žena u celoj Srbiji. U celoj Srbiji, molim vas za jedan veliki aplauz. Zato što nismo prekidali. Ima koje je udruženje i staro od 100 godina, ali one su prekidali rad. A mi nikad nismo prekidali svoje rade. Vi niste prekinuli. I mnogo vam hvala. I to smo izdali. Mnogo vam hvala na tome da pozdravite ostatak dama u udruženju. Još jednom srećan vam praznik. I vama i svim gledaocima također. Pa ćemo slaviti zajedno i sedmog, nego šta? Može. Frajle stigle, dame. Izvolite, vaš red. Pojama danas Šarenica. Hvala prajlama. Kako beše pandoraši žena kada sama pije, to vas plaši. Dobro. Možda sok i to domaći i to ovakve boje. Da, ovo je boja. Pogledajte, molim vas, skoro kao ova moja haljina, malo lepša boja. To sam htio da kažem za nijansu lepše haljine. Slažem se. Da. A za to je kriv, ako možemo tako da kažemo, Mladen, ali nije samo Mladen. Jer kad su ovakve boje, onda mora cela porodica vredno da radi. I jedino tako živi selo, Mladene, jel možemo tako da kažemo? Možemo reći baš tako da prvenstveno svi moramo krenuti od svoje porodice, jer bez jake porodice nema ni ovakvih proizvoda, ni generalno jakog sela. A porodica je na seoskim područjima uvijek bila stup i svakog daljeg uspeha, tako da bi jao sve... Naglasio da je porodičan posao i porodičan produkt našeg grada. Mlađo, gdje se nalazite? Mi se nalazimo u Gornjem Milanovcu, selo Grabovica, nadomak Milanovca, možda 3-4 km. Ja i brat sa svojim ocem i majkom tu živimo i radimo 5 hektara voća i dalje prerađujemo naše sokove, džemove, slatka i rakiju. Ono što najbitnije je vaše voće, zna se šta je, odakle, kako je, to je najbolja stvar. Da, kao što bi rekao. Kao što bih rekao, prvo mi naše voće jedemo pa te ga dalje distribuiramo, da baš zbog današnjih agrotehničkih mjera koje svi pričaju organsko, nije organsko, mi znamo šta proizvedemo i šta preradimo i šta dalje kupimo. Prvo mi jedemo pa da možemo. Oživimo selo se zove udruženje, to mi izuzetno raduje i interesuje.
Pa da, na to smo itekako ponosni. Pre sredinom ove godine smo osnovali udruženje, da kažem, pod nazivom Oživimo selo, ja i brat sa nekolicinom prijatelja. Radili smo između ostalog sad oko nove godine novogodišnju akciju dodjele paketića najugroženije i deci sa seoskih područja, na koju smo jako ponosni, pošto nam je prva akcija i želeo bih ovom prilikom da se zahvalim svim ljudima koji su pomogli tu akciju i želeo bih da pozovem sve ljude koji su dobre volje i čistog srca da nam se priključe u volontersko radu i da pomognemo što više. Bravo. Koliko godina imaš? Bravo, Madene. 28. Ja moram da mi čestitam svemu ovom. Evo zajedno, naravno. Da nastavimo priču, a ne. I sokovi, i džemovi, i rakije, i rekao si sve vaše, odatle se kreće, jer bi bilo u redu da postane zarazno ovo sve oko ideje za udruženje, da ožive još neka sela u našoj Srbiji. Pa da, naravno, cilj nam je prevashodno da pomognemo mlade ljude iz ruralnih područja, da kažem, kojima je i tekako pomoć potrebna iz prostog razloga što su oni prinuđeni tu da ostanu, nemaju na koga da se oslone, da i mi makar budemo neki oslonac za neki početak. I najavio bi neku akciju koju ćemo sprovesti od proleća. Prvi zasad namenjen mladima koji imaju tekako želju da ostanu, da rade na selu, a nemaju finansijskih mogućnosti da pokrenu to, da ih mi uz pomoć našu i s pomoć nekih vodećih stručnjaka podignemo zasade od kojih će moći da žive, kako oni, tako i njihova porodica. Bravo, Mladene, tako je, kako da se jave. Kako da vas kontaktiraju? Pa generalno mi za sada imamo sajte u izradi, a jedini način da nas nađu na Instagram stranici Oživimo selo. I tu će dobiti dalje informacije šta, kako i koje su naše akcije. I tu se mogu javiti ljudi, da kažem, kao što sam rekao, čistog srca koji su željni rada, da volontiraju i da pomognemo kako njihova mesta, tako i ostale. Sigurna sam da će posle ove šarenice, ono kako kažu, inbox da bude pretrpan. Pridrži ovo, dobro, pa da vidimo ko je venac bolji. Pogledaj ovo, ovo je 100% ovo je pridrži, prava. A ta ima jači venac. Domaća, dobar venac. Da. Ajde, pitaj. Slušam te. Mlađo, kad si... Jesi teo da pitaš kad je prvu rakiju ispeko? Da. Ne vredi, radimo 5 godina, nastavimo, svi što nećemo raditi zajedno. Kada si prvi put ispekao svoju prvu rakiju? Pa da, to je bilo davnih godina, da kažu, s pomoć otac je glavni. Pored tate se učio posao. A i dalje on prvi? Da, on je prvi i dalje, to se kod nas zna. Pa to je iskustvo. Bravo, pozdravljamo tatu iz studija Šarenice. Tako je. I ne samo tatu, celu porodicu. I Mladene, ovo jeste pravi primer. Da se od rada živi. Da, od rada. Na svom. Tako može, selo nije tako danas. Jedino možete uspjeti sa radom, mrkotopljim radom. Nije lako, ali može da se živi. Svoj si na svom. I sa bratom svojim. Pozdrav za Peđi u Šarenice. Hvala ti puno. Hvala puno. Nismo igrali dugo. Nismo, sad bi mogao KUD da nam zaigra. Tako je, GKUD. GKUD, izvinjam se. Gradsko kulturno-umetničko društvo Ravangrad iz Sombora stigli naši prijatelji. Srpske igre iz Bačke. Come on.
Hvala. Srpske igre iz Bačke smo gledali. Draga moja, možemo li nastavku uz još jednu čestitku svima koji danas slave Božić. Želimo vam sve najlepše i danas i cijele naredne godine. Može je kviz za početak. NTC? Potera? Slagalica? Tako nešto. Kaže ovako. Moje male nemaju mane. Frajle. Dobro. Zatim... Nevena Ivanović, kreatorka. Da, zauzim se pozu. Ženama svim. Bio sam vatrni dim. Milan Čučilović i Neverne bebe do kraja Šarenice, ali pre toga reklam. Dobrodošli natrag u Šarenicu Radio Televizije Srbije. Još jednom ćemo iskoristiti materijal, ali za zagonetku sa našim gošćama koje se ovdje sada. Naše drage frajle, ovako zvanično da vas pozdravimo. Dobar dan. Frajla Jelu, frajla Nenu i frajla Natu. U svim bojama, vidi nas. Slušajte me, devojke, ovako. Kaže, ovo prevodim za taj deo. Dobro, dobro. Svaki materijal naziv svoj znan ima, ali samo jedan baš je poznat svima. Znači, to je Uroš stavio zagonetku na njegovom Instagram profilu. Ajde, prvo mi da odgovorimo. Svaki materijal naziv svoj znan ima, ali samo jedan baš je poznat svima. Pa sad ne znam na šta se materijal odnosi. Možda na kolače ili... Nešto za građanje kuće ili što? Materijal, da. Ne znam ja šta. Ja sam pomisla materijal pa torta. Jer je sad su praznici. Vidiš ovo za malter... Imamo vremena do 31. Do 31. Tako da polako, temeljno. Ali vi nemate vremena do 31. pošto imate i koncerte. A dajte za početak da vidimo kako je bilo u Gračanici. Bilo je jako lepo i jako emotivno. Bile smo pozvane da snijamo novogodišnji program tamo i... Bili smo i u manastiru, obišli smo manastir, zapalili sveće i onako bile tamo sa našim ljudima. Bilo nam je vrlo, vrlo emotivno. Sa najlepšim uspomenama se vraćate. Neno, divna godina, puna koncerata, turneja, niste stale, ako to može tako da se kaže. A onda su došle i neke lepe nagrade. Jedna od njih nosi ime Kapetan Miše. Ponosne ste, verujem, za muzički izraz, za bogatstvo izraza koje donosi. Jeste, jako nam je drago. Jeste, sad skoro je došla ta nagrada, Kapetan Miša Anastasijević. Također smo dobile nagradu u ovoj godini za žene lidere 2022. Tako da me je jako drago. Hvala svim ljudima i hvala prvenstveno i našoj publici koja nas podržava u svemu što radimo. Pa kad ste liderke, šta da vam radite? Gdje da vas čujemo ovih dana? Gdje možemo da vas vidimo i čujemo? Beograd. Ljudi pitaju pa kad ćete, šta Beograd? Zimska bajka, Savski park, Beograd na vodi. Dobro se obucite. Tako je, 18 časova, bit će predivno. Nećemo da se kližemo, ali ćemo da... 28. u 18 časova, ali vi dođete ranije. Nije da se pripremimo svi da se spremamo. Da malo popimo neko kuvano vino, nešto. Tako je. Bili mi tamo prošlog vikenda da znate mnogo lepo. Tako da, eto, Beograd, ljudi su znatiželjni. Kad smo? Nova godina i reprize Zagreb. Zagreb. E, kad je Zagreb? Kada? 31. 31. u podne. Dobro, jer mogu doći na taj koncert? Naravno. Gde su Mesija? To je žurka o kojoj svi pričaju. U podne počinje. U podne. Tako je i sve stignemo. I repriza. Ajde, još jedna pesma u Šarenici, molim vas, pa vas puštamo da stignete sve. Ja mislim da ti nemaš mane. Kažem, moja mala, ne. Nema garantu. Tebe ćemo sigurno vidjeti tamo na žutu. Hvala, dame. Volimo vas. Hvala što ste ovdje svi. Hvala. Frajle. Hvala puno. Ajmo. Hvala. Nema, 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 ona nikoga, ona
Pomislila sam par puta, jel danas 31. pošto je prava žurka u Šarenici. Pa rekli smo već da ulazimo u praznično raspoloženje i da smo već u tom nekom modu, što bi rekla mlada deca. Tako je, hvala Fralama i još jednom čestitamo zajedno. I ne sjećam se da naša publika u studiju ovako reagovala dobro na neke pesme. Pričali smo o modi i dizajnu ove godine. Jubilarni Fashion Week sigurno obeležio ovo finale 2022. i kažu bio je to mesec mode, a ne nedelja mode. Pošto ja uvek nešto moram da lupim, ja da kažem znam za Okinavu, ali sad znam i za Okineo. Okineo, tako je. Okineo, a za Nevenu Ivanović znaš odavno. Vuda. Nevena, dobar dan i dobrodošla. Bolje vas našla. Jedna od onih koja se smenjivala u stvari iz večeri u večer je bila i tvoja revija, odnosno nova kolekcija. Kako je bilo? Kakvi su utisci, Nevena? Priča se još o toj reviji, da znaš. Pa dobro, drago mi je da je tako. Prošlo je već dosta vremena. Lepo je da su utisci ostali. Posle 5 godina sam u Beogradu ponovo imala reviju, pa je verovatno zbog toga. Uželeli su se ljudi. Predstavila sam svoju kolekciju za celu godinu, u suštini, jer nekako više i ne verujem u sezone, pošto se vreme tako menja da na kraju krajeva leto ili zima, sve jedno je. Tako da je kolekcija bila predstavljena 25. novembra u Silosima u okviru 50. nedelje mode jubilarne i stvarno je bila onako neobična iz razloga što je sam prostor bio neobičan i to što sam predstavila bilo je nešto novo u mom opusu, a to su neki nosiviji komadi, a ne samo ono što ste viđali na sceni ili na nekim tako zahtevnijim događajima. Naprimjer, na Eurovizijama. Naprimjer, da. Zašto sam to rekla? Jer uglavnom publika RTS-a vezuje tvoje ime kao nekoga koje je pomagao izvođačima koji su nas predstavljali na pesmama za Euroviziju, od Nevene Božović, je li tako? Koga još? Da, Balkanike. A eto, ove godine se i na Dečijoj Euroviziji, na Crvenom tepihu su se naši predstavnici pojavili u nekim mojim komadima i baš iz nove kolekcije Okinea. E, da opravdam sebe. Okinea 2023 se zove kolekcija. Da nisam Okinava baš. Nisi Okinuo. Nisam Okinuo mnogo. E, sad dalje imam dobru informaciju. Da je to sve bilo, naravno, u onom obeležavanju 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja nad ženama. Sve bila, to je jedna suština. Misija zapravo, da. Apsolutno, da. Ovu kolekciju i prezentaciju od iste kolekcije, samu reviju, podržala Evropska unija i baš tom revijom je započeta ta svetska kampanja Orange the World, gde se zaista onako glasno govorilo o borbi protiv nasilja nad ženama, jer smatram da je to u današnje vreme jedna tema koja, nažalost, potrebno je da se o njoj govori. I, nažalost, neiscrpna tema. Neiscrpna tema, da. Nadam se da će ovakvi događaji i mnogi koji su pratili moju reviju zapravo nekako barem dopreti do ljudi da čuju da se to u njihovom okruženju dešava, da ih osvesti, da zaista ne smemo da ćutimo na takve stvari. Čime god se bavili. Apsolutno. Kakva bi mogla moda da nas raduje i još više veseli u 2023. Šta bi rekla Nevena? Kakve boje, kakvi modeli? Apsolutno ono što nam prija. I mislim, nisam neki pobornik toga da verujem da postoji nešto za ovakvu, onakvu priliku, jednu sezonu ili bilo šta. Ako se u tome dobro osjećate, to je onda prava stvar za vas tokom cijele godine. Prava poruka. Mnogo ti hvala, želimo ti sreću i nadalje i dođi naravno u Šarenicu. Vidimo se. Hvala puno, Nevena. Vidi ko nam je stigao. Ostavi tu sa nama, mi moramo na centar. Ženama svim. Bio sam vatrac od njih. Ja ne znam, Slavko Banjac ima opasnu konkurenciju u tebi. Mislim da me nije dobro čuo ovdje, nema sreze. Sad smo tu. Dobar dan, Slavko. Vidi kakva ekipa. Dobar dan. Djevojko i momci. Marija Milenković, Slavko Banjac i kažite vi. Anđeli u svili. Anđeli su doletili u studio. Ovo su anđeli. Ili barakude. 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 Barakuda band. Barakuda band. Ali su i anđeli. Kakav. Najavili smo Anđele u svili pre par meseci. Evo ih. Ovo je premijerno izvođenje u našoj dragoj emisiji Šarenice. Samo bih kratko o pesmi. Pesmu je pravio i muziku i tekst Milan Miletić. Bravo, Milane! Aranžman je radio Mlađa Todorović. I jako smo srećni što smo od samog početka te pesme do dana, a sinoć je završena, uradili nešto što smo dugo želeli i mislim da smo na dobrom putu i pesma obećava
I verujte mi da nisam skoro čuo takvu duetsku pesmu na našem prostoru. Jedva čekamo da je čujemo. Družimo se na RTS-u u novoj godini. Da, družimo se. Da, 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 da. Bilo nam je divno, malo uzbudljivo, ali divno. Sve vreme gledam jer Marija ima svilenu bluzu zato su anđeli svili. Ima svilenu bluzu. Pa sve. Slušamo anđele u svili. Naši anđeli lete. Izvolite. Izvolite. Poželim ponekad samo da ti čujem glas. Pomislim da li spavaš ili si budna kao ja. Okrenem telefon pa odustanem za čas. Shvatim sve, sve je protiv nas. A nekad smo bili ko anđeli u svili. Ništa osim tebe i mene i ljubavi. Još te uvek sanjam i čekam, anđele mali, imam svega, ljubavi mi fali. Svili, a kako bi izgledali anđeli u metalu? Pa kao metalci. Metalci, dobro. Sad će ovaj Stefan da kaže da se ne šalimo, jer to je i umetnost i zanat. Boga mi, gledajući sve ove komade ovde koje je on doneo danas, mislim da je umetnost. Tako je. Sad drugi neki neka kažu drugačije. Stefan Nedeljković je samo jedan deo jedne divne galerije. Hvala. Danas u našoj galeriji Šarenice. Da, hvala. Stefan je umetnost od metala i svet od metala, ali možemo tako da kažemo? Pa, može se tako nazvati. To mi radimo već skoro zadnje dve godine. Krenuli smo skroz nekako spontano da spojimo zanat moj i te neke umetnine, same potrebe koje dolaze za kuću, sve kao što su stalak za,
za drva, pokloni od ruža i sve ostalo što... Kako izgleda napraviti ovu ružu? Koliko treba se napravi ovaj poklon i ova ruža da se napravi? Zahteva dosta truda i veštine, ali otprilike oko dan do dva. Sve zavisi sada i samih klijenti kako požele, kako da izgleda. Znači, stigne se tako brzo da se radi? Pa da. Kako se radi? Šta se radi? Kuje se tog vođe? Pa kuje se samim termičkim obradama, savija se. Ima dosta procesa, pa tako da izvedemo mi to na kraju da izgleda kao što... Hoću ja samo još nešto pitam, počete mi nastaviti razgovor. Niste sami, ko još radi sa vama? Pa sestra i otac koji je pomoć. Kristina radi sa vama, je tako? Kristina, dođi, molim te. Dođi, morate te vidjeti. Kristina, kod nas mora silom. Nećemo ništa pričati, ti ja ćemo samo stajati ovde. Bravo za Kristinu. Moram da se vidiš, ali ti si, dođi do mene, molim te. Tako je, stani sa strane, daj ruku. Mi ćemo samo da ćutimo i da gledamo i da uživamo. Stefane, kad je umetnost i posao, kad su u porodici, je li onda lakše ili je teže? Šta bi rekao? Pa i lakše i teže, zavisi kako se ono uskladimo, ali organizacija... Mislim, proizvod ne sme da manjka zbog organizacije. Iz Beograda ste i malo čas si rekao da je i tvoje obrazovanje zapravo išlo u tom smeru. Pa da, tehnička škola, Železnik, tu sam završio. Nisu iz Beograda, izvini, drago moja, ti smo iz centra sveta, su iz Železnika. A Kristina, ona ima veze sa dizajnom. Nećemo sad da pričamo, Kristina, ja ne pričamo. Pa opustila se, daj joj mikrofon. Tako je, ja samo hoću da pitam Stefana. Stefane, šta je ova čudna sprava? To je neki moj dizajn koji je kao točelica za rakiju. Sa česmom od vodovodnih cevi i sa rustik žaruljom. To je točenica koja radi? Da, da, radi. Znači, krene dole niz ovu flašu i tako da je. Jer to se drži u dnevnoj sobi ili u podrumu? Pa može i u dnevnoj sobi kao ukras, kao detalj. A ova sjelica, ona je ovako obične boje i kad ispraznite flašu, ona se zacrveni. To je znači stop ne više. Kao i tvoj obrazi. Stefane, šta je prvo što si napravio? Prvo što sam napravio, to je bila kao zidna gitara. I onda sam sklopio kao proslava, vino i onda sam napravio kao zidnu gitaru, stalak vino i imitacija same gitare. Imamo i jelku danas u studiju Šarenice. Može i ovako, zašto da ne? Može da, po celom studiju su komadi koji su oni doneli. Ovo su sceni čviluci, ja bih rekao. U stvari to su ukrasi. Da, to su ukrasi, sam čivilu, klampa, podna, sami svećnjaci. Mnogo stvari koje pravimo od metala. Ostani tu, Kristina, samo moram nešto da proverim koliko je teško ovo ovde. Za drva, jel? Da, za drva, samo da vidim. Dobro, idem ja do našeg ansambla, samo vi nastavite. Nemoj nešto da diraš. Ne, samo mi pokažem koliko je teško, neće ništa da vide. Kakvi su vam, Stefane, planovi za 2023. ili ima nekih novih ideja? Pa imamo dosta ideja i modela koje bi napravili još. Doradili, pa želimo da nekako ozbiljimo ovo sve. Trenutno smo samo oglašali na društvenim mrežama, tipa Instagrama i Facebook. Tu vas mogu ljudi pronaći. Da, Galerija Metala Art. I planujem je da podignemo neki više nivo proizvodnje i svega, tako da trudimo se maksimalno. Dok se vi slušate u porodici, to je onda u redu. Kažu momci iz ansambla da je dobro, teško je, ali nikad nisu videli manju lopatu za sneg. Ako padne sneg, treba će veća. Moraš veću da napraviš. Da, znaš. Veću. Sjajno. Izuzetno. Sjajni ste, zaista. Mnogo vam hvala i želimo da imate puno posla u narednoj godini i puno dobrih ideja. Hvala vam. Hvala, Kristina. Hor Kraljica Marija. Svoga grada, što si mi dala, srce puno sam. Pošto se setim, kišu da ti kupim, i oblak malim, otvori svojina. Nemoj da budiš, oči moje stene, kad kiša pada, ti si oblak. Ti si oblak tam,
hvala dragim prijateljima iz Hora Kraljica Marija. Čestitamo prvih 5 godina. I prvih 55 godina. I prvih 55, za Ivan, tako da. Je. Dobro. Gde si me doveo? Pa, ogradio sam hor da ne krene nas, razumeš, ovde, da branimo svojim telima u trpezu. Kako ali je mnogo gledalo. Lepo miriše. Divna je trpeza cela. Jedan salaš. Tako je. U ovim zimskim prazničnim danima. Marko Mić će morati da nam pomogne. Marko, molim te, Marko, dođi. Marko, u pomoć dolazite. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Dođite, Marko, ovako kao pravi domaćin. Kako se čekaju gosti? Prvo, izvini, molim te, prosti. Prvo, srećan Božić. Hvala. Čestitamo i ja kažem Marku da čestitam praznik, da poželim sreću, kaže ja slavim oba Božića. To je divno. Jeste, jeste, jeste. Ovo je pošto mi je mama katolika, a tata pravoslavac, tako da u našoj se kući stavi jedan i drugi Božić. To je najljepše ti kažem. Ja bih voleo da čestitam svima koji danas slave ovaj Božić, da provedu to sa svojom porodicom, u sreći, u zdravlju i ponekad je to potrebna malo i obilna, jel, kuhinja i trpeza treba lepo da se ugosti. Ali bolje nego da manjka slavlja, jel tako? Uvek, neke na radost. Uvek neke na radost i neke na slavlje. Jel na Didahornjakovom salašu uvek na radost i na slavlje? Jest. Ne mogu samo reći, u danima praznika. Mogu vam reći da ovako, vikendima smo onako fino sa gostima okupirani, gde imamo dosta i posla, ali tamo se lepo i slavi, lepo se jede, što se, jel, vidi. Hvala tebi što smo i tebe malo danas odvukli od porodice, vratit ćeš se vrlo brzo. Daj da kažemo gde se nalazi salaš i gledam upravo kako to izgleda na fotografijama, pa onda da pričamo o tome šta ovoj divoti u stvari ovdje danas. Salaš se nalazi na 4,5 km od centra Sombora, kada krenete prema Novom Sadu. Radimo isključivo po najavi, znači pre svega smo poljoprivredno gazdinstvo, radimo još dosta zemlje, pa je pritom dodato i seosko-turističko domaćinstvo kojim se onda bavimo i pripremamo hranu onako kako sam ja odrastao i na kojoj sam ja odrastao, pa moja majka i tako generacijama želim ja da nastavim, da ljudima pokažem da stvarno se nekad dobro jelo, ali se jelo i kvalitetno. Koliko god ovo je bilo veliko i obilno, ali uvek je bilo svega i uvek se jelo domaće. Ima li lepšeg načina da se čuva tradicija? Ne, ne. Nije ukusnije. Da li se jedno božićno jutro ili neki dan može početi medovačom? Ovako, ajde da krenemo, pošto je velika trpeza, da krenemo, što bi rekli hronološki, da krenemo od Badnjeg dana. E, može. Krenemo od Badnjeg dana, ovako pozovemo naravno sve nama drage goste, prijatelje, pozovemo naše saradnike i krenemo sa jednom, dve, tri, četiri medovače. Zavisi koliko medljane. Možemo da nazivimo, ti ja nećemo piti, ne pijemo u Šarenici, ali kažemo živeli. Ovo je medovača. Srećan Božić još jednom, tako. Mi je zovemo medljana. Kako? Medljana. Medljana, dobro. Medljana. Medljana. Dobro. Da. Tako se kreće jedan badnji dan, pozovemo prijatelje i do večere se tu družimo, pričamo, popijemo koju medljanu, usput se priprema trpeza. E, kada dođemo do trpeze, prvo se priprema supa od pasulja. Supa od pasulja. Tako je, to je posna supa, pošto je, tako je, banje veče mora biti post. Tako je, post, idu testa bez jaja, sve se to priprema. Od toga svega što se kuvala supa od tog povrća, to se ispasira i pravi se papula. Pravi se zaprška, pošto bunjevci... Kako se zove? Papula. Papula. Tako je. Pošto bunjevci i katolici poste, može ulje. Ovo ne postoji se skroz na vodi, znači može to sve da se koristi. Mi napravimo zapršku od aleve paprike, ulja i belog luka i to se ovako pospe preko toga. Pasulj i šta si rekao još? Pasulj, to je svoj povrće unutra i sa belim lukom, sve, a kasnije se kaže kada se to servira, onda se pospe ovaj belog luka i ta zapraška od aleve paprike i ulja. I ako ostane, Marko, to može i danas na Božić da se... Kako da ne, da pa, ja, mislim, jedemo mi to i sutra ujutru, volim, ne ostane to. Ne, nema šanse. E sad, pre svega toga imamo mala i značenja, sad prešli smo, ja sam preskočio, ja se izvinjam, imamo mala značenja svega ovoga što je ispred ovde. Aha, odnosno dobra. I samih jabuka i orasa i belog luka zajedno sa medom. Prvo se to pojede, jabuka deli cela porodica. Da se svi prisjetimo da smo jedni, da smo iz jedne kuće i kada nešto zaboravimo i ne je teško, setimo se sa kim smo podijelili tu jabuku i bude nam lakše. Orasi svakako daju snagu, daju energiju i daju zdravlje. Beli luk imate razna značenja, ali ajde da kažemo opet da se vratimo na to, na zdravlje imamo verovanje da je kad je magla da se pronađe kuća, kad je mrak ako ste izgubljeni opet ćete pronaći kuću jer ćete se setiti gde ste jeli beli luk i sa kim ste jeli beli luk. Tako da sva ova hrana ima neko značenje od toga da ovaj božićni kolač koji se priprema, na njega se stavljaju posebne figurice, priprema se posebno i testo i stavlja se sve sa svojim značenjem. Svaka figura ima značenje. Tako, ovo je celo dvorište, u Marko stvari. Miću, Marko, kako si krenuo, mislim da si zreo za voditelja Šarenice. Hvala. Samo nastavi. Da se zamenimo. Aj, dragi kolega Marko,
Divno nam je trpezu pripremio Slobodan. Samo napred, nismo završili. Ne. Ajmo na današnji dan, Marko. Nismo što banjen dan. Banjen večer nismo završili. E sad, pošto, izvinja se, još je gori od tebe, nestaje da priča. Moram opet da prođem, pošto se ne... Zbunili smo Marka. Vi dođite s ove strane da vidite. Ovako, ovo je šaran na pirinču. Isto posnik koji se priprema... Šarenac na pirinču. Nije šarenac, šaran na pirinču. Dobro. Nećemo sad baš tako. Sad kad si ja da budem se nešto rekao. Dobro, šalim. Šaran na pirinču koji se priprema i isto tako delimo porodično. Ja to, na primjer, pošto si ja za banji dan, postili ste do tad, pa se onda i kulen i šunka jede od prošle godine i pihtije s ove strane. Da. Pihtije ovakve, Marko, ali obavezno. Da, pihtije, mi zovemo i pača, tako da zavisnosti u kom delu kako je. Zove? Pača. Tako mi zovemo, da. Dobro. Tako u našem delu. E sad, pošto naravno to jedu svi koji su postigli, mi to jedemo. Ja više volim da se vratimo opet na ribe, ostane jako puno napravimo toga. Tako da onda to sve završimo za doručak. Nemamo vremena, Marko. Hajde na brzinu. Božićna trpeza. Dosta je bitno da imate ovako, ovo je morčija supa sa knedlama i flekicama. Morčija. Jao, što izgleda lepo, Marko. Posle toga imate ovo kuvano meso zajedno sa povrćem. Ovo je sos od višanja, ali pripremamo sos od mirođije, od paradajza, svakako. Kako je meso? Meso je kuvano. Jel jedete do sljedećeg Božića ili... Ne, to se već tu pojede. Gotovo je. To je gotovo. Danas se završi. I onda prelazimo dalje na glavno jelo. Imamo čuretinu sa mlincima, na primjer. Moram da kažem da svaka kuća ima svoje posebno kako priprema. Znači, ovo je sad u našoj kući kako mi pripremamo. Ovako je kod vas. Tako je. Uglavnom je to sve isto, ali pripremamo na poseban način. Zbog obilne asortimana salaša, ovo je nešto što mi nudimo već na salašu. To što držite je belo meso, ajmo kod sosu prekriveno sa dimljenim sirom, koja se stvarno jako puno kod nas jede. Čuretina sa mlincima, što sam rekao, i svinjski vrat. Zašto je, na primjer, eto značenje vrat? Zato što ovo, svinje koje se hrane, oni riju naprijed, idu naprijed i to se priprema da bi dalje porodici išla naprijed. Marko! Značenje. Koliko vi ljudi možete primiti na salašu? Pa sad, do ovakvih vi i ja, četvoro bi bilo taman. Za Boga sve. Mi, pošto je vaše prezentacije, Marko, bit će 104 ispred vaših rata. Marko, dok ne postanete voditelj Šarenice, dolazimo mi kod vas. Može, na salašu smo. Hvala, najviše, hvala i pozdrav za celu ekipu, naravno, i hvala. Tako je. Još jednom, ja više igra. Ne znam šta ima GK Dravangrad, bunjevačke igre. Samo polako. Thank you.
Bravo, bravo drugari. Milane, dođite ovde, Milan Božina, predsednik GKUD-a. Milane, srećan Božić, slavi se u vašoj sredini i danas, a slavit će se i za dve nedelje. I za dve nedelje, tako je. Evo, da bude na radost i na lepotu, kao ovako u ovom našem krugu. Tako je, drago mi je da smo sa vama po treći put. Gradsko kulturno-umetničko društvo Ravangrad iz Sombora osnovano je 12. jula na Petrovdan 2001. godine. Čar ovog društva je što ima Srba, Bunjevaca, Šokaca, Mađara, kolonista, dinaraca. I danas smo, evo, danas smo na Božiću kod naših dragih prijatelja, a za dve nedelje oni dolaze... I uvek jedni sa drugima, a ne jedni pored drugih. Uvek. Je li to glavna parola? Glavna, jest. Neki planovi za 2023. neka turneja, važni koncerti? Pa biće, imali smo evo sad za kraj godine jedan lep koncert, planiramo za iduće. Hteo bih samo da kažem da vidite lepotu bunjevačke nošnje. E, tako je. Bunjevačka nošnja... U suštini je bila statusni simbol somborskih salaša bunjevaca koji su svilu kupovali u Lyonu u Francuskoj. Nošnje koje imamo u fundusu su ženske po 100 godina stare. Odlagale su status i lepotu devojke. Dok momci imaju od Lyon svile prsluke... Dođi ovde da te vide, gledao si šarenice. Videli ste da na čizmama imaju zvečke. Momci su se nadmetali svojim koracima koji će bolje da osvoji devojku, a dame, kao što ste videli, onako smirno gledaju... Kao prave dame. Tako je. Divno, Milane, hvala. Mogu ja samo da pitam nešto? Naravno. Gospodice, kako je vaše ime? Katarina. Katarina, znate li tu pozu koju imate, kako u Sremu za nju kažu? Ne. To je F poza, to je kad je ljuta Sremica, ono tako stane slovo F. Da se našalio malo. Hvala što ste bili. Hvala svima, hvala Milane. A sad Bešale. Sad Bešale. U nastavku emisije pevaće nam Đorđe Čavić, to da ne zaboravim. I bit će sa nama Neverne bebe. Nova godina, novi CD. Sve novo. Sve novo. Nova pesma, novi video, sve novo. Oni stari. Stižu nam i Kalina Kovačević i Milan Čučilović. Ostanite u Šarenicu. Gledamo reklame. I dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije. Kao što smo počeli ovu emisiju, čestitamo Božić svima koji danas slave. Želimo sve najlepše i danas i cele naredne godine. Praznično, radosno i uz Đorđa Čavića. Dobar dan i dobro nam došao. Divno je počelo uz onaj vojvođanski splet. Hoćemo tako da ispratimo i ovu godinu, Đole. Hoćemo, hoćemo. Sad će biti još lepše. Sad ide još jedna vesela pesma ovako iz naših krajeva u tom maniru. I ja bih želeo prvo da vam se zahvalim što ste me pozvali i da vam se zahvalim što me niste pozvali napolje tamo kad ste radili na otvorenom. Nisam morao da ne kupujem novi kaput. Pa da, znam. Ja sam apelovao na naše uredništvo, možemo i spa centra nekog da radimo. To me zove. Nismo hteli da te izlažemo. Taman skidam kile i za spa centar sam raspoložen negde u februaru. Gde si za Novu godinu? Gde se družiš? Za Novu godinu sam u jednoj privatnoj, intimnoj atmosferi. Da. O, lepo. Da. Dobar izbor. Tako da mi ne treba reklama, eto, samo mogu da kažem. Lepo. Jesi nove cipele nabavio, pošto su uvek neke divne i u boji? Novogodišnje, premijerno, idu specijalne novogodišnje, nisu sled da mrazima, eto, samo tako ću reći. Dobro. Neka ti je srećna naredna godina. Neka je srećna vama, neka je srećna svim vašim gledalcima, božićni, novogodišnji praznici. Uživajte, neka svaka godina bude lepa kao što je nama bila ova. I nastavljamo lepo, šareno. Uvek nam je drago kad te vidimo i čujemo. Hvala lepo. Izvoli, Đorđe, čekajte, momci iz narodnog ansambla. Negde gore, meni pisano i preko cigana stigao glas, nikad i nije trebalo da jedna koči vozi nas. Na jednom putu latice ruže, na drugom cveće uvelo. Ti prvi mi doš sva u belo, a drugi ja idem nikuda. A drugi ja idem nikuda. Dođite cigani da sviramo, dođite ti u srce stani, pevamo noćas, duša i ja i moja braća po kafani. Dođite cigani da
braća, koga fali. Ja opet lutam, barem sudbinu, nadam se, čudim, nam gledam na grob. Probajem suze, kupim sebe, čekam da slane novi dan. Na jednom putu, matice ruže, na drugom cveće, u belom. Ti prvi mi ideš, sva u belo, a drugi ja, idem nikuda. Idem nikuda. Dođite, cigani, da sviramo. Dođi i ti, u srce stani. Pevamo noćas, duša i ja i moja braća po kafani. Dođite, cigani, da sviramo. Dođi i ti, u srce stani. Pevamo noćas, duša i ja i moja braća po kafani. Hvala naravno našim dragim momcima iz narodnog ansambla pod upravom Siniše Vićentijevića. Dobro. Hoćemo brzo da predstavimo goste ili da kažemo šta im zameramo, a šta im odobravamo? Ajde, ovo zato drugo. Što... Če Guevara, Čučilović, nisi u majicu. Nije došao za majicu. To je zameranje. Jeste, tako je. Drugi minus do sada. Znači, treći minus kec u dnevnik. A Kalina, pošto je poreklom i Sremica... Nisam ja poreklom, ja sam Sremica. Skroz Sremica. Ti Sremica skroz. Draga moja, da ti pokažem. E tako, Sremice kaže kad izađu ispred kuće, one stan ovako. Pa malo glede. Ako su ljute, pa jeste. To je lef poza. Kaže, najčešće ono kaže, šta si došao sad kasno? To je to, ali možda bude i dobar dan, šta ima. Pa to, nikad ne znaš na čemu si sada. S Sremicom jedno možda sedneš ovako. I da kažeš čestitamo na nagradama. Hvala lepo. U ime cele ekipe Šarenice, molim vas jedan veliki aplauz. Sada uozbiljimo. Nema veze s poreklom, ali ima veze sa glumačkim umećem. Nagrada koja nosi ime Ružice Sokić za ovo finale 2022. Verujem i na čast i na ponos, Kalina. I u spletu dve uloge u tvom matičnom pozorištu. Pa jeste, jako sam srećna prvo zato što sam Ružicu lično poznavala i zato što znam da bi ona danas bila srećna kad bi znala da sam ja upravo glumica koja je dobila ovogodišnju nagradu sa njenim imenom. I drago mi je što fondacija Ružica Sokić na taj način i čuva njeno ime od zaborava. A ono što je jako bitno za tu nagradu jeste da tu nagradu dodeljuju kolege. Znači, ništa lepše nego imati podršku svog esnafa i ljudi sa kojima radiš. Tako da, eto, za dve uloge sam dobila nagradu i mnogo sam srećna zbog toga. Julija? Da, mi smo ovde pričali i o Juliji i o Eleni iz Rata i Mira. I to mi je drago da jedna nagrada za dve uloge u Narodnom pozorištu i dobila sam i godišnju nagradu Narodnog pozorišta isto za te dve uloge. Tako da, eto, dobra je bila ova godina, Berićet, nakon mene pitanje. Sad uvedi kolegu u priču pa reci kad ti je gde protivnik.
Da, baš sam se obradovala kad smo se ovde sreli i odmah smo znali zašto ste nas između ostalog i pozvali. Pa moj dragi kolega i ja smo glavni suparnici u seriju koju ćete moći da nas gledate od sad već naredne godine. U pitanju je serija Beležnica profesora Miškovića, tako da smo nas dvoje onako... Kako bismo to rekli? Pravi suparnici. Pravi suparnici, jeste. Ali koji se poštuju. Veoma. Znaju, kako možeš da ti... Ja znam da je ona najopasnija od svih u toj seriji i da je to zapravo meni u stvari jedini pravi suparnik. I baš se zato izabrao. Meni i mojoj ekipi. Ne prijatelji na nivou. A ona to isto verovatno zna za nas. Tako je. To će ona da kaže. Gledat ćemo vas, jedva čekamo. Jako je zanimljivo, vidjet ćete. Jako interesantno. Prva sezona stvarno bila odlična. I ova je isto tako. Žanr nismo nešto slično vidjeli. Zapetljena, svašta se tu dešava, svakakva imena nova se pojavljuju. To ne bih da pričam, zašto je to stvarno jako veliko iznenađenje. Jedno važno ime se pojavljuje, ne kao glumac ili nešto, mada je glumac fantastičan, a jedno važno ime se pojavlja u seriji. Da, pa to sam ja u koji deset. Kao jedan od glavnih likova. U prvoj. Milane, ono što je najsvežije kod tebe, nema veze s Che Guevarom, mada mnogi kažu da je predstava Enki Rose prilično revolucionarna. Kad je reč i o radnji, i o ansamblu, i onako nevjerovatnoj postavci. Po radnji nije bila, pa dobro i po načinu rada, mislim da nije baš toliko viđeno tako. Ovdje, ja to zovem, ne bih voleo da to nazovem nekim već postojećim žanrom ili nekim stilom, zato što zapravo i ne može da se svede pod jedan. Ja to zovem totalno pozorište. Mi tu imamo, znači, od maske, kostima, glume, preko lutkarskih likova koje mi animiramo, preko songova kojih ima, čini mi se, 10 u predstavi, što je nešto kao mjuzikl i tako dalje i tako dalje. Jako je zabavno, ljudi jako vole, nekima je samo zabavno, a neki mnogo razmišljaju o tom. Evo sad ću vam reći, nisam bio prisutan jer sam imao nekakvu povrede, pa sam posle predstave morao odmah da idem kući da se odmaram, ali su mi kolege pričali, Koka Mladenović je gledao sad poslednju predstavu koju smo igrali, oni su do pola tri ostali u pozorištu, u bifeu, on im je do pola tri pričao šta je to sve ta predstava za njega. Da, rekao je druga predstava u gradu trenutno koja se igra, da ja računam kao među najbolje. Bravo. Dobra preporuka da odemo da pogledamo. Jeste, i lepo je da od takvog poznavaoca i stvaraoca dobiješ takav kompliment. Prijatelju, šta bi poželeo sebi i drugima za 2023. da ne bude to opet ono zdravlje, veselje, ljubavi? Pa i svojim neprijateljima. Možda da naša futbolska reprezentacija napokon napravi neki... Pa možda će nešto da bude sad na pripremu za evropsko prvenstvo. Vrlo je moguće da se nešto... Oni su sigurno otkrili da nešto sada ne valja. Neki se, što mi nismo videli. Mislim, videli smo da ne valja, očigledno ne znamo šta ne valja. Kao što smo prije toga videli da sve funkcioniše i da može se dobije Portugal i ga kao ono... Eventualno, malo ćemo da se zakačimo sa Brazilci. Prekinite više fudbal u ovoj godini. Molim te. Nije ni čudo što ti je neprijatelj. Sve te razumem. Ali jedino što mogu da poželim je ono što uvek poželim. Recimo, kad su me pitali oko moje dece koje imam, pa šta ti misliš da šta želiš da ti bude, pošto smo glumci bili i njihova majka i ja, i sve je vodilo na to, da li biste rekao ne bih voleo, naravno. A šta bi voleo? Volio bi da bude srećno, pa šta god da. Nek biraju šta im život donese. Kad smo kod izbora i želja. Izabere šta ga usrećuje i nek se drži samo toga i to je sve. Kale, želje? Pa, hajde da imamo više zagrljaja i više osmeha i više slavlja. Da ne moramo da imamo samo datume koje slavimo, nego da se više radimo. I da naša futbolska reprezentacija nešto uradi. To će biti najvrednije nagrade svima, jel' tako? To bude, svi će biti srećni. Mislim, nisam mislila na futbol. Pa dobro, šta je falilo Argentincima sad s ovim slavljima? Koliko je bilo? 4 miliona ljudi? A i Messi igra u stvari, izvinjam se. Ljudi, vidimo se u pozorištu. Srećna vam unapred, evo, ovih nekoliko dana ranije, nova godina. Hvala i vam, hoću mi da pevamo. Daleko negde, ko zna gde. Slavko Banjac je srećno! Slušajte vas dvoje. Bravo, Slavko. Dođite vas dvoje kod mene prvo ovamo, pre nego što mama i lepa Ana nas. Kako se ti zoveš? Lara. Lara, i koliko imaš godina? 6. Ti? 8. 8, a kako se zoveš? 8 se zoveš? Luka. Pa Luka, prijatelju. Idi, stani tamo. Molim te, sad ću ja doći do tebe. Luka, prijatelju. Dođi, Lara. Stani ovde. Reci mi, koje ti kolače ovde najviše voliš da jedeš?
Najviše volim ove. Ove? Dobro. A ove znaš da praviš? Ne. Ne? Luka, onda ćemo ti ja samo da gledamo i da jedemo. Može? Jel se slažeš ti sa tim? Dobro. Dao mami mikrofon. Luka ne zna, ali zna mama. Marija, dobar dan i dobrodošli u Šarenicu. Dobar dan, bolje vas našli. Jel se oni najviše raduju ovoj umetnosti ovde? Nije ovo samo pravljanje kolača. Složit će se i naši gledoci. Neverovatno izgledaju ove vaše korpice. Hvala, najlepše. Jeste, oni se jako puno raduju svemu ovome. Najveća su mi podrška, da kažem, i leva i desna ruka, zavisi kako ko. Kao pomoćnici Deda Mraza, tako ste danas. Apsolutno. Kojom rukom pravite kolača, kojom rukom jedete? Zavisi od Luke, zavisi, na kojoj strani. Zavisi od dobro, Luke. Dobro, malo šalim, Nina. Recite mi, vi ste medicinska sestra, tako? Tako je, ja sam medicinska sestra, radim na Institutu za neonatologiju i ovom prilikom bih volela da pozdravim svoje drage koleginice koje mi pružaju jako veliku podršku svemu ovome i da čestitamo novu godinu. Tako je, da im čestitamo i da im poželimo što manje posla. Što manje posla, što više osmeha. I uvek mislimo na njih. I kolača, naravno. Ispadaš im i kolači, dobro, htjela sam samo da... Da pokažeš, divne izgledaju. Da vide naši gledalci. Ja bih rekao da je ovo umetnost. Kako ste se odlučili na ovo? Jako dugo sam razvijala ovu ideju, u smislu htjela sam prosto da napravim nešto što je drugačije, čega nema u Srbiji. Pravila sam torte godinama unazad, inače sam velika sladokusac. Ne vidi se po vama, Marija. Kako sladokusac sa tom linijom? Kako sladokusac sa tom linijom? To uopšte nije fair. Genetski je neko ovo je od ozgo dao sve, a nekom ništa. Da, mama radi, mama ne spava, mama trči stalno i razvija te nove ideje. Mama za sve ima vremena. Apsolutno, za sve. U ovim danima praznika, ovo je dobra ideja, Marija, je li tako? Fenomenalna ideja i za poklone. Kao što možete vidjeti, imamo u ponudi poklon box od 11 različitih ukusa, toliko inače imamo u ponudi. A naravno, u ponudi su također i caterinzi za razne vrste proslava, rođendane, proslave firmi, novu godinu, kao na primjer sada. Jako puno posla će biti, što mi je izuzetno drago, zato što su utisci više nego pozitivni. To je jako veliki vetar u leđa da prosto ovo razvijemo što više. I lepo je kad se jednostavno učini nešto lepo za neke druge ljude. Ali ne izgleda lako, složit ćeš se. Samo ja Luki da dam savjet, pa da nastavimo s ozbiljnim pitanjima. Slušaj me, prijatelju. Moraš da naučiš da kuvaš i da spremaš kolače. Kad jednog dana te devojke kažu, jao što je ovaj Slobodan lep, jel znaš ti Slobodan kuvaš? Ja kažem, ne znam, oni kažu ništa onda. Da znaš da kuvaš i da praviš kolače, uči Luka na vreme. Prava stvar. Marija, ne deluje jednostavno. Deluje vrlo maštovito i razigrano. Kako slažete? Ukuse od čega su? U ponudi, kažem, ima 11 ukusa. Ima raznih voćnih. Evo, na primjer, ovo je limeta, znači ukus limete. Ovdje imamo čoko malinu, na primjer. Tu je, sad ima malo nezgodno, punjenje je od maline, znači dole insert od maline, čokoladni fil gore, na primjer ovo je mascarpone sa borovnicom, mango, limeta, razne, znači imamo u ponudi. Svaki je autentičan na svoj način, drugačiji su ukusi, čuvam tu recepturu. I svi su vam lepi i dragi. Svaki je lep na svoj ukus. Bravo, Marija. Još jednom pozdravljam u Institut za neonatologiju. Lara mora da izabere najlepši. Može da gleda malo futbol, ne mora da zna da kuvođe sprema. Znaš, oprosti mu neki put, jel može? Lara, koji najviše voliš kolač? Uzi mikrofon samo, Anka. Ovaj ovde sa čokoladom. Vidite kako izgleda. Životna knjižica. Životna knjižica, tekstova i muzika, produkcija. Multimedijalno radila nam je slikarka Mina Radović. Omot. Neću ti raciti, naravno. To ti je za podijelku. To je znači za novu godinu. To je za novu godinu. To je najbolji novogodišnji poklon koji trenutno može da se pronađe. Svako ko nekog voli, ako nekog voliš, ako nisi zaboravio da voliš, svojoj ženi lepo odneseš to i kažeš, evo ti za novu godinu i vidjet ćeš kako ćeš 1. januara prođeš. Odlično. Daj mi tajnu kako. Dobro ti. Pusti. Samo je daj to i neka pusti muziku. I ti se skloni. Dobro. Znači moram da bežim. I ona će zamišljati nešto sad. Nije važno. I ti dođi za sljedeći 1. januar da se vrati. A slušaj, ti budi kao aktor tog. Te njene imaginacije. Pa nisam siguran posle 30 godina da će baš mene da stavim imaginaciju, ali okej. Ali probaj. Ti si, kako ti kažem, ovako dobro, momak, nisi. Hvala. Bila je to Šarenica, Nevena Ivanovića, nikad neće biti naši gosti. Doviđenja, prijatelj. Šalimo se, naravno. Novi album, PGP, naravno. I evo kako smo ve najavili, mnogo je novina u tom novom novogodišnjem koferu. Jeste. Naradili ste se i u ovom 2022. Mi sljedeće godine, evo već za par dana, ulazimo u 30 godina benda.
Znači, 93. smo mi napravili Neverne bebe, Ranđa, Vlajko i ja. Momci, divno izgledate za ovih prvih 30. Da. I evo, sledeće godine, ono, 30 godina, novi album. Napravit ćemo turneju 30 u 30, znači 30 najvećih gradova u regionu. Tu ćemo napraviti velike koncerte, promocije albuma. Jako nam je drago što smo opet u svojoj kući PGP RTS-u, naravno. I što smo napravili jednu muziku za koju mogu slobodno kažem da je stvarno posebno drugačija. Iskorak u novo vreme, novu komunikaciju sa mladim ljudima, a zadržali smo ono emociju koju mi imamo. To je ono što ti pričam malo. Pet godina smo čekali, rekao si, šta je sve na ovom albumu? Pa 11 pesama. Nove su sve? Sve su nove, da. Imamo razna neka stanja. Mi smo pisali ovaj album. On je trebao da izađe u principu pre korone. Pa se desila korona i u koroni smo napisali 4 nove pesme. Jer smo jednostavno rock muzika negde psihološki te tera da ti budeš deo jednog vremena i da pišeš o problemima, o svim tim nekim stvarima koje vidimo i kao svoje potrebe i kao potrebe ljudi oko nas. I sve nas se tiču. Tako je. Tako da smo ostavili jedan ozbiljan trag, ovo su amplitude up and down. Znači, od nekih stanja koje su potpuno beznadežna do potpunog optimizma i na kraju se završava sa pesmom Vodi me odavde, koja jednostavno govori o ovom trenutku, planetarnom trenutku u kom mi moramo da pronađemo neku svoju ličnu perspektivu da bi izašli iz svega ovoga. Zato se i zove Hodaj. Hodaj ćemo zajedno. Treba da ustanemo, trebalo bi svi da ustanemo i da pokažemo reakciju u odnosu na vreme, u odnosu na probleme, u odnosu na sve oko nas. Supruzi, gledam da li da pustim pesmu Zajedno, Evo me ili Ćuti? Pustio je Sidro. Ćuti da je pustim, ne smem. Ljudi, mnogo vam hvala, srećna nova unapred i da uzmemo najlepše boje za nju. Slušamo vas uživo sada, Neverne bebe za vas, mi se vidimo sledećeg vikenda. Da ispratimo godinu, 31. smo sa vama, do vidjenja. Sony, who sits.
dobri ljudi.